Sve oči i uši su uprte u tebe. Jo. Što to što je njupađija? Njupađija sola je bio glada. Pa je morao prvo da pojede sve. Pa onda tek da promeni bakteriju na fotoaparatu. Te stoga ne možemo da vidimo kako je izgledalo ovo jelo. Originalno izvjetio, samo after. Ovo nije after još uvek, ali in between, a? Sola je poručila neku mešavinu. Ne, ne, čekaj, momče, momče, bez... Čekaj, teme, gde se nalazimo? E, nećete verovati, ali mesto se zove Guadalajara. Ja sam mislio da je to mesto s koga potiču svi najbrži miševi u Meksiku. Međutim, u Španiji smo još uvek na 45 km od Madrida. Mesto zove Guadalajara podsjeća otprilike na Vrnjačku banju. Mene, bar pošto ono, podaju stare bakice i tekice. Ali rimokatoličke mahom. Da, majko mi Bože, imperialističko u rimokatolici i grkokatolici, pa neko. I ovde izgleda bio neki, skoro bio neki verski, ono, kako oni prave one njihove festival, kažete, neka puno je... Maškarade, maškare. E, da, puno je koje kakvih konfeta i sličnih. Konfeta, da. I, našli smo lep restoran, Sola je naručila kofu. Sola me ovaj put zajebala. Mudija je moja Sola. Naručila je ovog puta neku mešavinu, kako zove? Jajce na oko, jamon i... Šunka i konfit. Baš lepo. A ja sam naručio u starom dobro srpskom običaju hamburger, koji je bio mnogo dobar, sam mnogo klizao, pa sam se mnogo izmazao. I tako provodimo se super, pijemo Martini Rosso, po puno čaša sipaju ovde, svaka im čast. Koliko se platimo, nemamo pojma. Ali, kad sam u Guadalajari... Vredalo je, Guadalajara. Sam naziv Guadalajara sve govori za sebe. Zar ne? Da, dobro. A sad idemo na kat.